bilo dobro jutro, a sada je dobar dan. Pošto sam se vratila s posla, da pređemo na posao. Izazvali su me preko Facebooka da moram pitu da radim. Znači, kao prvo, pojma nemam, ni kako se radi, ni šta. Načula sam samo da ide brašno, voda i so. E sad, ja ću sad to probati da napravim, pa ako uspe, uspe, ako ne uspe, ne uspe. I radit ću sve od oka. Valjda će biti dobro. Evo ovako, stavit ćemo sad brašno. Znači, ne zamerite mi, pošto sam baš umorna. Znači, od oka. Sve ćemo ovako da bučnemo. Valjda će biti dosta. Soli, isto ovako od oka. Malo. I čula sam, rekli su mi da voda mora biti onako malo mlaka. Ajde sad. Znači, pita, ne znam kako ću, ili ću deliti na dva dela, ili ću onako jedno, pa sve ovako preko stola izmešat, pojma nema. Ne znam ni kako testo mora da bude. Ja ću čisto onako, eto, probat ću, pa ću vidjeti. Da, i moja Vanessa, ona je trebala da bude u ovom videu, ali je rekla da ne. Znači, sama moram da radim. Ja stvarno imam samo ovo, znači ovo imam, da to merim, ali nije to prava vaga, jel? To će vidjeti. To mislim da to neće ni našto izgledat. Ali ajde sad. Mislim da sam malo puno vode sipala. Malo puno, nemam pojma. Mislim da je malo puno vode. Jao, šta da radim? Ništa, brašno i ajmo dalje. Moram brašno još samo. Jeste i muzike. Evo. Mislim da ne sme da bude ni tvrdo, ni mekano, nego onako srednje. Moraš ga posle razvlačit, ne sme pucat. Pojma nemam. Znači, probat ću nešto. Jao, živote. Jao, živote. Jao, sad i ova ruka mi se umazala. Jao. A moj smeh, znači, ne zamerite mi na mom smehu. Jao. Ja ću tu još malo brašna, to se meni sve lepi, sve mi leti na sve strane. Mislim da će ovo sad biti dobro. I ovdje. Svuda testo leti. Znači, domaćice koje pravite pitu, nadam se da mi nećete naći zamerku nikako. Jer ovo stvarno prvi put radim. E, sad sam ga zamesila i sad moram da ga lijepo oblikujem, mislim. I onda ćemo ga posle staviti u ovaj ovdje tepsiju. Tepsiju ćemo staviti da se odmori, valjda 10, 15, 20 minuta. I onda ga moram razvlačiti. Ali ja sam, narode, toliko testo napravila veliko. Ja barem mislim da je veliko, da moj sto nije toliko velik. Znači, ja ako budem to razvlačao, to će biti na podu. Sad ćemo da vidimo. Nije to još glatko. A rekli su mi da moram staviti stolnjak. Da se na stolnjaku radi. Da je lakše. Sad ćemo da vidimo. Je se trebalo možda i ulje staviti unutra? Pojma nema. Još malo. Nadam se da je dosta tvrdo. To jest... Ovo se sve kupi. E tako. Ma piko belo, pogledajte na što liči. E sad, sad ćemo ulje da stavimo ovako fino da izmažemo se. A? A? A?
vidi. He, profi. E sad ulje. Ovako izmažemo. Mislim da ću još malo ulja da stavim. Bolje da bude nego da mi fali. Evo ovako. Evo ovako. Evo ovako, sada će jedno, ajde 15-20 minuta ostoji i onda ćemo da pređemo na glavni deo posla. E, sad smo tu opet. Testo se odmorilo, pogledajte kako je lijepo. Kao palačinka. Pogledajte ovo, kao palačinka. Sad moram da ovako brašno stavim pa ćemo ga ovako da razvučemo. I ja mislim da onda isto mora da odstoji, ajde ovo puno brašno, mora da odstoji isto 10 minuta. Jao. Ovo ni ne liči na krug. Jao, što ćemo da bude? Ovo ćemo ovako staviti ovdje. Mislim da moram malo i brašno da stavim da će mi se lijepiti. Imam i oplagiju. E sad. Ajmo. Znači ja ću ovako, prvo sam htjela da podelim na dva dela, ali neću. Nego ću jedan pa ću ovako razvlačiti i gotovo. Ja, pa ja kao profi ovo radim. Valjda će to biti dobro. Moram stvarno lijepi krug da napravim, da bude normalno. E, tako. Da ga probam sad odmah razvući. Ko će čekat to još? Sad će njega razvući. A moram ulje da stavim, mislim da ulje treba. Ne, da, ulje. Ulje. Tako. Što mi ovako sve? Sve od oka, sve od oka. Sve. Ovako. Mislim da se... O, malo puno brašna. O! Stavimo. Pajca da probam. Ja, ovo puno brašna ima dole. Ne, moram ja to još malo sa ovim. Sad ćemo mi to razvući. Ja ću malo puljiti još ruke i ovako. Sad ćemo ovako. Jao! Neće ovo pas dole. Neće ovo pas dole. Da ko on sklizne dole? Ja, pa što dolazi za mnom? Ja vučem, on ide za mnom. Ej. Ja, pa ovo će biti fantastično, ljudi. Ne vidim što ide za mnom. Bog ti, imam osjećaj kao da sam ovo radila svaki dan. Jau, pita! Sad moram da se pustim dole. Sto mi je mali.
Sto mi je mali. O, pukla. Mala je pukla, nema veze. Ma to na krajevima, nije to ništa strašno. Ja, narode. Ovo će biti prva liga. A polete, zašto bi s njim? Znači, prvi put ovo radim, ovo stvarno nikad, nikad u životu nisam radila. Ovo mi je prvi put. Ovo će biti... Yeah. Ovo uhvatilo. Sad ćemo još malo ovako. Visi tu, visi. Šta? Jo! Ma ja sam profi. Ha, mislim da je ovo sasvim okej. Mislim, dolazle. Ako moram da sedim na podu, pošto nemam mesta više za stolom, sad ću da napravim nadev koji ću da stavim. Znači, sir. Ne znam, uzela sam 4 pakovanja sira, uzela sam jogurt i znam da jaja isto idu. Sad ćemo da umućkamo sve. Ovako. Ama, još jedan od viška glava ne boli. Sva sir ćemo istresti unutra. Bolje da bude sočan nego da bude suvo. E sad, jogurt. Sad jogurt. Ali neću ceo jogurt. Ha? Ceo jogurt. Ganze jogurt. Da. Ajde. Ceo jogurt. I 2 jaja. Ovako. Soli neću staviti ništa. Sad ćemo sve ovo izmešati. Moram ovdje na ovoj kupici da radi, ovdje nema mesta. Testo mi visi sa svih strana. Ako neko želi da naruči pitu ili nešto, slobodno se javite na Livija Bitterli ili me posjetite na Facebooku. Rado ću se odazvati, napravit ću vam. Džaba! Ne morate mi ništa platiti. Od srca ću da vam napravim. Samo poručbine šaljite na Livija Bitterli. E, tako. Ja ću ipak počet odavde. Mislim da će malo puno biti. Puno biti nadeva. U nema veze, što? Tako. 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 Još malo tu. Tako. Ovdje će to biti to dobro. Jao, kočila sam se! Ma.
tu malo, tu i da vidiš. Posle to neko mora i oprat. E sad, sad ovako. A malo imam više testa dole. Ja sam ovako videla da rade. U početku će biti malo prazno. He? Nemo vezu. Onaj deo mora... Ja, puklo mi testo! Puklo mi testo, dole! Ja. Puklo testo! Nema veze. Ima veze. Pa ovo neće biti pita, ovo će biti... Ne znam ni ja šta, a znate šta, ovako ću ja da uzmem, i ovako, i ovako. A sa strane testo... Ovde visi testo, ovde visi testo. Znači, ja ovo moram odseći ovako, jer ovo je znači višak testa. Ne ovako. I šta sad? Šta sad ja da radim ako ovo pukne? Jao, puklo je! Jao, puklo je! Jao! Jao! Ovako ćemo ga zatvoriti. Pa šta sad da radim? Pa sve će mi iscuriti. Ovako, mama. Pa šta, kako ću sad? Ovako. E, sad sam besna. E, sad sam besna. Nema veze. Ajde, tepsiju. Brašna ili ulja moram staviti? Ulje. Ulje ćemo staviti. Pa to je sve procurilo. Šta ću sad? Ovako sam videla da oni rade. Ovako. Sve je puklo, sve je curilo. Kofi. Znači ja ću sad ovako. I ovako. Ja neću ništa ovo da diram, znači neću ništa. Sad ću da ga ispečem, pa kako bude bit će. Kako fino miriši i buđguriše tamo, kako je lepa boja. Evo još 2 minute i gotovo je. Ta-da! Pogledajte, molim vas, mene pita. Ovo je ništa pogledat, a ne smo pita. Znači, super se ispeklo. Super se ispeklo, ovdje je malo debelo, a ovdje je malo istanjilo se, što uopšte nema veze. Nadam se da je dobrog ukusa, znači sada ćemo da testiramo. Ne znam da li prvo da sečem ovaj tanji deo, ovaj jako debeo ili... Srednji, možete, kod mene možete birat. Ako je neko na dijeti, može da uzme ovaj ovdje tanji deo. Ako je neko na onoj
malo dijeta, malo nije dijeta, onda ovaj malo srednji. A ako ono neko baš na dijeti, znači birajte šta hoćete. Evo ovako. Ovo da stavim. Na sve strane leti. E sad ćemo da vidimo kako izgleda unutra. Majde bre, ma ajde bre, pa pogledajte ovo, fantastično. Ma kakav bre burek da se kupuje, pa ovo ja sama ću sad da pravim. Vidite ovo, ma fantastično. E sad ću da probam, sad ću da probam. Al vruće je, vruće je. Mog manje da... Možda malo... Soli fali, ali to možeš posoliti. Bolje posoliti nego da sam posolila, pa onda ne možeš soj izvaditi. Ajde još jednom da probam. Ljudi! Aleluja! Ovo je odlično. Znači, ljudi, ko želi, ja mu mogu napraviti ovakvu pitu. Znači, samo poručite, ja ću se odazvati, drage volje. I to je to. Znači, nadam se da sam moj zadatak ispunila u kompletu. I drago mi je da sam ovo probala. Tako da, posjetite naš YouTube kanal, lajkujte, delite video, subscribeujte se na naš kanal i hvala vam lepo. Ćao ljudi!